Venga, compite. Ostaj, čuo. Kaj ste zinali, to je Kiga. A ja dobro. Jo, jeo sam sad. Šta si jeo? Dobar. Ej, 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 ga posleće go. Penal. Gile, ej, ga ne se vini ovde. Gile. Eto je! Ajo, evo, i ti si se... Mogu ja svira pena. A mogu, ja pogledam to zbog njega. Ali sam posle još lepo. Ej, njega govor, debel, ja. Čovjek čude, da vidim. A što bov malo radi pa stane, malo radi pa stane. Nema sad ADSL. A? Nema sad ADSL. Kako ne, ja sam ADSL. Sve preko vada cijelo ide. Ostali mara. Evo ga penal. Evo ga penal, debeli. Koji penal sam? Ile kako ga uđi! Padaj tu! Bolja li te? Bolja li te? A joj pobi, gledaj potrpače, gledaj potrpače, cela klupa, kuži ovo. Pa mogu se udaviti. Tako se mogla se udaviti. Evo je Miloš, gledaj Miloš na djubre. Miloš odskočio na mene da se udavi. Gledaj šta radi. Ćao, debel, gledaj. A u majko ti, Bože. Gledaj dalje. Gledaj dalje. Gledaj, daj ću petom. Bravo, bezi od ovdje. Vidi gore. Čekaj dalje. Jel ja bežiš ono što je bilo jebada sad? Ti je ovak, ti znao gol, obećao si, ja pođu da će dati gol, isto je sa rećanje. Reci nam nešto. Kako dao gol? Lepo, došla mi nam, došla, evo, ja sam sutirao, šutao i dao sam gol. Znamo za prijedu gol što lepšim. Ja nisam, ja sam. Radio ja sam. To ti samo. Ja sam. Ja. I da si je kipen, kapitan ekipe. Ja, jes. Jel. Umesto sam da slušaj sa igrač. Dobro, slušam ja njih. Provališ na treningi. Ponekad dođe, rad. Ponekad dođe. Pola pet. Dođiš na treningi, ponekad dođe, rad. Pola pet. Sljedeća utakmica će dati gol. Hoće. Do godine. Do godine. Pa evo, obećao sam im pras. Obećao sam im pras. To će biti uskoro. Reci da ćeš sad početi od početka da igraš kad se ne... Hoći, hoći, što neću. Hoći, što neću. Ali ja ne... Juk. Ja, Juk. Ja, Juk. Očekuješ za neku ponudu? Ja, Juk. Ne, pa stigne ponuda. Ja, Juk.
za neke pare. Ni zašto. Ni zašto. Ne radite i vas da predite. Ajde sad, ajde sad. Hvala lepo što ste me gledali. Hvala lepo. Ej, pojute. Joj, vajke mi je. A gdje ovo se nalazi sad? Kako ti dođeš na ovo? Kako je? To ti je na internetu, pa ima YouTube, ima sajt, ne, ima snimak. Sad ti ovaj, pokažem gdje si kako slušano, ceca na ceca, ovo je, ceca to je, to še to je, sve.